kad kreće muzika? Ne smijeću, šta je ovo večera? Šta je ovo večera? Pa dupli trending, bajo, bajo, izbacio sam još jednu pesmu danas, bre, zbog ovog music vika, brate, razumeš? Ide, ide ja gas. Ne znam kako je bilo, možda je bilo okej, a? A po tebi kako je bilo? Po meni, po meni je bilo poslovno, jako. Jako, bajo, ono. Pa ja to tako radim, ne znam za drugo, ba sad ne znam, sad drugi mogu da kažu kako je bilo, ne ja. Meni je bilo ono. Bila gotova na vreme? Jeste, ba ja sam se baš brde istimo, ono, ves. Iskreno. Čekaj, kako ide je za ovaj sandu? Pa iz, kad legnem da spavam, ba, pa me đavoli neki more, razumeš ba? Tako da, i ono spot sam fazon liče snimao dan pre Music Weeka, editovo do 6 ujutru malo pre, ono kao, i šaljem tamo ono da se izbaci u 5 popodne, ne znam kako sam ono, i to sve vidiš, to sve radi posao nešto. Jel ti to prelaziš u gotičare? U koga? U gotičare. Koga? Šalim se, bajo, ne prelazim, prelazim... Ne prelazim, prelazim granicu sutra, brate, s Hrvatskom, imam nastup, pa, Vodicama. Imam nastup u Vodicama sutra, tako da sutra mi ide. E, šta bi poručio ovima koji sutra nastupaju? Ovima koji sutra nastupaju? Nekim Karleuši. Koga? Karleuši. Nikolija Karleuša, Korovića. Pa ništa, sreću i veselje i radost, bajo, i puno, puno vatrometa. Da li misliš da neko može da nadmaši tvoj nastup? Da, neko može da nadmaši moj nastup. Pa ne znam, pa ja radim ovo najbolje što umem, tako da, ne znam, bolje to druge kažu, loše ja sad da pričam nešto, kapiraš, ja to tako znam lično da uradim, ja to baje uradim i onda drugi pričaju šta, ja sad tu da nešto ja pričam, ba, naš, ono, nešto, znači vidjet će se otku znam, reći će, baje ljudi to, da li to valja, ne valja, da sam bio ja realan. To ti kažeš. Pa dobro, ako još neko izlazi iz sanduka, pa možemo stakmičiti, realno. E tako. Ta, ne znam, ba, otko znam, nisam gledao tu druge nastupe, vidio sam tu imaju ono pršćelice, neke rengešpale, neke to. Ja sam onaj očekivao Vendi večeras. Vendi bi ukrala show, ba. Vendi bi ukrala show, ja Vendi ne smijem da pustim, ba, razumeš? Da ne bude praćeno na se šalančić, ba, razumeš i to. To, ba. Ja Vendi čuvam za rođendan moje ćerke, ba. Znaš, u za igra. Ne, bre, za četvrti, kako 18. Baj. Čio si koliko puta? Da idemo ono, baj, u lopticama da si igramo, razumeš? Tako da, vidjet ćemo, bože, možda sledeći godine i Vendi, baj, okačimo je na neki ringerspel, baj, gore, otko znam. Baj, tu si iznenađenje, šta je da kažem. Da, pa da. Zašto možeš očekivati? A šta ti kažeš kako je izgledalo, baj, to? A? Bombica? To i svaki. Ne, ovo je samo još jedan izdrav, ali kao i svaki. Da. Nisi mogao da izdržiš, morao si da sizuješ. Ne možeš da se stikaš dok da iđe. Ja vini, molim te, ne možeš da se stikaš. O, Aleksandra. Pa me zanima me, vrati, daš izjavu. Ajde. Nisi mogao da izdržiš, izuo si se. Imam i žensko obezbeđenje, baje, ono. Ne samo muško obezbeđenje, vidi ovo žensko obezbeđenje, baje. Nema agilna, pogledaj, šorc, patik je agilna da šutira u glavu, baje. Nema šta tu, akreditacija sve na mesto. Ona je zadužena za žene, ovi za muške, baje. Jesi video želje... I pozdrave. Da, šta? Da te pošli sljedeće godine na Euroviziju. Pa vidio sam ga, ljubazan je bio. Pa vidio sam ga, ne znam, baje, otko znam. Ne znam, to je baš malo ono kompleksna stvar. Hoćeš da sisu? Ne. Jer ako hoćeš malo mleka, baje. Ako hoćeš malo mleka. Nisam se ni obrio lično, nisam obrio prsa, vi kakav sam, baje, ono. Nisam stigao, spavao sam i onda sam morao da trčim ovde, baje, da uzimamo utan, baje, za muškarce, za murance, kako se zove? Za komarce. Da, baje, da se prskamo, da nas ne izjedu i to. Tako da ne znam, za to Euroviziju nemam pojma, baje, sad ti kažem, to ono, sve ringešpel fazon, baje, retko ko je tu kompetentan, ono, ko što su bili, recimo, ono, Breskica ili i Teodorak, što je bila, ali ovo generalno sve polupano tamo, razumeš, ono, nemam pojma, vidio sam ga, vidjet ću. Ne bi ja gubio vreme na to, iskreno ti kažem, meni je to ono nekako predškolsko neko. A ja nisam išao u školu, razumeš, bajo? Ja ćuti dok ja pričam, bajo. Ja nisam išao u školu, nego ono, odmah sa predškolskog sam išao odmah tamo u nadškolsko, bajo. Šta ide, fakultet, neki fond i to, eto. Višnja, bajo, to. Ali bi ste imao svetsku slavu? Svetsku slavu? Pa ne znam, baje, nešto ne patim, boli me uvo, baje, ovo mi je dosta, baje, iskreno ti kažem, ja sad ne mogu da idem u bioskop, baje, a kamoli tad neću moći ni u Amerike u bioskop, tako da, ono, bolje da tamo mogu da idem. A da glumiš u nekom filmu? Može, baje, hoćeš da me zoveš za film?
Ili... Kako je scenariju? Ajde, ba, zove me za film, ja ću ti odglumiti. Šta ćeš ti glumiti? Mačku neku? Ili te kera? Batmana, bajo. Napravimo srpskog Batmana, bajo, da budem onako. A? Da ga letim liče. Veruj mi, bajo, znaš kakav bi Batman bio kad bi me spustili, bajo, gore s nekim lancima, nešto ono. Da idem. I da bauljam i čarlijam po gradu, po Srbiji, po Beogradu. Razumeš? Kapiraš? I sletim direktno na neke izbore. Šalim se. E, videli smo da je supruga pratila nastup, snimala sve vreme. Šta? Videli smo da je supruga sve vreme pratila sa tribina. Jeste, ba, ono, ali. Šalim se. Pratila i beba je bila, ba, isto. Znaš, doveo sam bebu malo. Moju bebu. Ona je rodila to. Ja sam tata. To. Beba. Nego da ne misliš zbog stomaka nešto ono. Da se osu od porođaja nešto, brate, nego sam se zapustio. A pa ništa, beba, baš mi je drago ono kad sam je video, došao mi da plačem, ba, razumeš ono. I baš mi je drago što je bila. Ja sam bio ono baš potencirao da bude tu nekako jer nema svaka beba liče prilike da gleda tatu kako izlazi iz reanimacija liče kad to oživljavaju, ba nije reinkarnira se tata. Razumeš? Tako da sam ja hteo da joj priuštim to, da može tamo sa 15, 16, 20 godina kaže bojuši, a tatu ono, ba joj već i gledala, razumeš ono. Kapiraš? A dobar je gaz, bo je reci s 3 godine ono, kao, razumeš ono, ne znam kako je reagovala, jedva čekam da vidim ba kako je reagovala na nastup i to. Što ja ne vidim ba ništa, to nisam vidio, mnogo je ljudi tu, ne znam ni gde su stajali, bukvalno, tako da ona. Vrtiću? Ne, ide beba u vrtić, boja beba ide odmah u školu, ko tata. Znači, preskače ove Eurovizije, Ringišpele i to, ide odmah u nadškolsko tamo, u fakultete i to. Tako i moja beba ne ide u vrtić, ona već krenula peti razred, liča šta ti je s 3 godine. Ide tamo, već se bije po školi sa ovim muškarcima. Šta sam napisao, to je na ruci. A, ovo su puškice. Fatko znam. Ne za tekst, boja za repertoar. A nekako me, baš nešto me boluo da se vidi i onda ono, lakše mi ja da vidim, kapiraš, ono, to mi je bolje bilo. Razumeš? Zato što je, imam repertoar. Nije, ba, koristio sam neku jako hemijsku, ono, za buržuje. Znaš šta je, što ja imam određeni repertoar, ba, s kojim nastupam i tačno znam, razumeš kako to ide. A sad sam ga promenio. Čuli smo i pljuka i onda ona sam mora... Kad si čula to? A ti si polupan očigledno. To je samo ti čula, ba. To si... Vidi, kako će Bojanaš pretekao i uzeti cecu i snimio duet sa njom? A ona dolazila na tvoje nastupe? Pa ne znam, zamerio sam mu to, mogu ti reći. A ceci nisi? Pa nisam ceci, ne mogu ja da zamerim ceci. Ba. Ceci može zameri meni, ba. Ceci je sve oprošteno, ba. Kako? Je tako, ba? Kako možeš zameriš ti ceci nešto, ba? Malo sam bio tužan kući, mogu ti reći, plako sam, krenuo sam da je pišem, pa da je zovem. Pa onda sam rekao, šta je tu je, vojage bajo opet pa, šta da radim. Ostaje sad jedino možda da se istakmičim da to bude možda malo ono neki drugi gas, razumeš? Ali dobra mi je pesma, super je sve to, dosta je bila na trendingu dok ja nisam izbacio sad ovo normalno. Ali baš je odlična, baš se dobro nekako to uklopilo. Ne znam, sviđa mi se ono, brate, baš je nekako drugačije i baš mi se sviđa što je ono u fazonu da prati, i viš šta ti je prava ono kad je neko zvezda i kad je ono legenda i to, kad pratiš gas, razumeš, ono, kapiraš, ne priješ se nešto ono, nego prati to što se radi, što se danas sluša i ide roka, brate, mi ne zna da je to prava stvar i eto, kapiraš to, ono, potvrdili su to s tim prvim nekim trendingom i tako da ili tako bliže. Čekaj, Jelvo, ja već sam uskačen od tebe. Pa ja imam više mleka baju u ovim radicama, tako. Šalim se, Mihajlo je mlađi od mene, baju, treba još da roka, da gilje, da radi. Što se tiče života, ne muzike, on je dužo u muzici od mene, ne mu se, znaš. Ali što se tiče ovako malo života i nekog iskustva u životu, ima tu baju. Možda i ono. Ono. Pošto je on snimio sa cecom, hoćeš ti sa jecom? Pa ne, ja... A što je, ne znam ja to šta ti, ja baš imam i to sve, radim, nemam pojma, meni te sve stvari dolaze stvarno spontano. Kapiraš, i sa Cecom, i Jecom, i Mikom, i Priko, nemam pojma.
ja evo i sa Zerom je to bilo ono kao dođe ponedeljak, nekako se naš sklopi se spontano. Ne, uopšte ne volim da planiram te stvari i ne volim da se zivkam za te stvari nekako. Ja nikad ne bi na primjer s kim god radio na primjer duet, nikad ne bi u fazonu se ja čuo ajde radimo duet, Bajo pa mi radimo duet. Ja mogu Bajo da napravim nešto što ja smatram da da nekog čujem tu, pa da ja kažem dođi da čuješ ovo i ono, pa da rokamo, ali nekako mi je mnogo, nije mi prava priča ako ja moram da se s nekim čujem ili neko mene zove ili ja nekog zovem, aj radimo duet, aj radimo. Razumeš nekako? Meni svaki duet koji imam je napravljen spontano, ne znam, i sa Jacksonom i sa Zerom, i Mercedes je napravljen spontano, ono iz bleje, kao pustiš beat i kao, ja ono, daj mikrofon, blablabla. Napravi se ovo penetracija, Bajo, tu nije trebalo ni da izađe, ja sam to nešto iz sedenja, ono, ispričao. On krenuo tu da miksa ovam, to ja došao i ispisao ponovo vokale, evo i sa Kelom ovo za izlazak, na primjer. Ja bio u Kamenici, vidio se s njim, ajko iskucali bit, neki je rekao, hoću neko groblje, izrokali to. I znaš kad smo završili pesmu, pre dva dana, Bajo, sedimo kod Jacksona i sedi Kela i kao, aj ispiši ti to na brzinu, da ono, ja ispišem, izrokam i tako se to dešava generalno. Tako da ne bi volio da to ugovaram, volio bi samo da se nekako desi, kapiraš? Da bi to bila ono, stvarno onako kako treba, da ne bude neka fake priča, kapiraš? Znači, ono, kogod bio u pitanju, razumeš, ono, meni su, znaš, ono, svi izvođači nekako, isto ih, budi dobar, ovi svi izvođači nekako ih poštujem i to i, eto, ono, radit ću sa raznim izvođačima, otko znam, vidjet ćemo šta će se desiti, to je svi spontano, nemam pojma. Ne volim da pričam ni o čemu napred, nešto, nemam pojma. A šta se dešava sa Sočijem? Šta se dešava? Pa stavljaju se, vade se, Bajo, otrpaju se u oči. Šta se dešava sa Soči? Jel svet lepši kroz ta crvena Soči? Šta? Jel svet lepši kroz ta crvena Soči? Ne znam, je lepši. I lepše, ba. Malo je čudno. Malo je čudno, 300 godina. Pa izvadit ću i ba, šta, bit ću ja isti sad za 5 minuta, 10. Laganica pričica. Pa za nastupe, ba, pa neću, ja vidim lepo. Čekaj, ali on je prvi. A i nekako su ti oči odraz, ba, ljubavi, ono, i osjećanja. I onda ja to, kad... Da, i onda ja kad pustim i kad dobiješ ti moju belu bojicu, ono lepe oke moje, onda ono možeš, razumeš, da vidiš neko osjećanja tu, razumeš? Znaš što su ovdje neki komentarisali, kaže šta? Da singerica kopira Jacksona sa Sočijem. Pa ne znam, on ne prate moj rad od početka možda. Njau.